da bude grupa, kad evo je bilo napred. Ne, evo, gledaj ovo, pa težamo ti nova devojka. I ova devojka. Evo, gledaj na devojka. Evo, gledaj da treba da napravi grupa, gore da dođe su muškarci. Da, ali grupa, evo, gledaj, kako grupa korak napred pravi. Vidi kako grupa korak, to je sve njega stvar. Thank you.